Vi jeste ljudi moji, pozdrav, dobrodošli u novi video. Evo, posle GTA i one silne pucnjave, malo da odmorim mozak od pucnjave i da upalimo malo PES. Igramo online sa random protivnikom, naravno, kao i uvek. Pa, nisam odavno igrao sa Juveom. Tako da, samo internet, sve ostalo nek ostane tako kako jeste. I idemo na traženje protivnika. Srećno nam bilo. O, evo ga protivnik. To ti ovog lika mislim da sam igrao. Muslum. Čini mi se da jesam. Okej, moja standardna formacija. Super, kvadrado, jebi se u dupe, znaš. Evo te koga da stavim, jebem ti džojstik i mater. A, neki igra Bonući. That's it. Aha, Danilo možda igrao. Ovo ćemo da uradimo ovako sam. Kjelin je nekad igrao levog beka, tako da. Nije baš nešto sjajan tim, ali bože moj. Ne mogu setim da li sam ja odrao ovog lika ili on odrao mene. Ne mogu se sjetiti, ali 100% sam igrao protiv ovog lika. Tako da čim ga server daje, verovatno je neki blizak ovdje. Z Balkana. Ovo snimam inače dok čekam da počne Liga šampiona. Tako da posle ove utakmice prelazimo na gledanje fudbala. Sve u duhu sporta. Ajde druže, izvodi, šta čekaš, brate? Nemo što bu razredu protiv Delikta tu da prođe. A Ronaldo, vrate, dodaj, stiso sam. Jao. Mislim da je ovo onaj lik što hoće sve da mu uradi Messi. Au, Arture, vrate, kakav si pas odlata bacio. Ajde bre Bonući, stigni ga jebote. Thank you.
Gde ti bacaš pas pored dva centarfora, ti gađaš krilnog napadača. Bože gospode. Ajde, vrate. Za šta je ovom liku, vrate? Prošli put isto tako. Ne znam što voli da čeka i šta pokušava s time da uradi, nije mi jasno. Daj bre, jedi golna sudija. Jebo te Messi te jebo. Ja. A. Bože, kakav glupi centar. Ovo sad nije faul, malo pre nad Messijem je žuti karton, a? Daj bre Bonucci, jebem ti mate! Šta je bre Musa bre, ustaj bre Dembele, idi bre u pičku materiju! Ama ne, tu, brate! Ajde Dybala, ko baba neka si jebote. Ovaj Dybala je stvarno ko baba neka. Gle kako izgubio loptu, vidi ga slepac, pa ustani pičkati materina. A brate, od ovolikog terena, zašto njega napucaš, jebem ti mamu? Ne vredi. Čim krenem da se svađam sam sa sobom, ja pijem go. A koliko šansi, ej, Dybala usere motku i ovaj lik mi uzme loptu i da go, brate, iz jednog napada. Da li je jebeno realno koliko lik ima sreće, ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem, ej. Dobro je muzika, dobro je, ugašena si, jebem ti mamu u pičku.
Bože, gde baci, bok te jebo. Ovaj Morata je, ne zna se ko je veća baba trenutno u ovom PES-u. Da li ovaj jebeni Morata ili Dybala? Ko je veća baba od vas dvojice tačno, živo me zanima. Ajde druže, brate, praviš sarmu ili igraš futbal, jebote. Da, Messi, kako da ne. Ja ne mogu da verujem šta oni rade. Vidim ga dole na mapi da je sam, rekao da probam da ga nađem. E vala, ovo ako prođe dostajem joystick odmah. Au jevo. Ajmo ljudi. Alo bre sudija, sklonio sam loptu bre. A baci je mrtvače mrtvi, jebem ti mamu u pičku, ti jebe mamu u pičku. A, hoćeš. Samo skači. To se ne brani, druže. Još dvojicu se mogu da povuče da skaču tamo zajedno. Ako prebaci živi zid sa 16-17 metara, Ronaldo. Ušto, volim ovako da izvedem out, te svi pomisle da ću na tu stranu. Daj bre, golmane, izbij to, jebem ti mate, bre! Naravno, Mesika, Mesika, Mesiš kurac! Bože gospode. A, sad se sećam, s ovim likom sam igrao, to je bila ona tvrda utakmica pre neki dan, bilo je brdo šansi, ali... Dao sam mu samo jedan gol i tako smo i završili, 1-0 bilo za mene.
Šta hoćeš? Aha, brate. A lik je pokušao da me uhvati u offside zamci. Vratio je ovog. Ali si ga vratio malo kasno. Kad sam ja već istrčao. Sad sam već jeo govna, izvinete. Umesto da dam gol i završim posao, ja jedem govna. Really? Yeah, we got. Igramo prljavo. A puši kurac, pederčeno jedna, pederska. Ljudi, šta da vam kažem? Hvala vam na gledanju, izvinite na psovanju. Kakav kreten, kako mrzim takve igrače, to je strašno. Je. To su oni, oni najgori igrači koji mogu da vas zadese na online igranju. Tako da, još jednom izvinite zbog burne reakcije, ali sam ga ipak dobio. I hvala vam na gledanju. Vidimo se u nekom sledećem videu, do tada. Budite dobri, čuvajte se. Ćao.